Istraživanja su pokazala da televiziju u Srbiji gleda tek svaki četvrti mladi čovek, dok društvene mreže koristi 90% populacije mladih. Otkako je tehnologija uzela maha, omladina je sve više nezainteresovana i putem interneta se češće zabavljaju nego informišu. Novinarsko mišljenje je da su sadržaji za mlade u medijima zastupljeni u dovoljnoj meri. Kažete mi, u kojoj meri su zastupljeni mladi u medijima? Kakvo je vaše mišljenje? Pa mladi u medijima, kad pogledamo, su dosta zastupljeni. Sada to možda možemo tumačiti da li sa pozitivnog aspekta ili negativnog. Nažalost, život je danas takav da možda nekad više se govori o nekim negativnostima koje prate mlade, ali sa druge strane opet i pozitivne stvari. Evo imamo naše studente, ne znam, učenike, đake. To vidimo da li od lokala, od lokalnih samouprava pa do republičkog nivoa, da naši mladi postižu odlične rezultate, da se to prati, da mediji prate, ali nažalost imaju ove problematike, ne znam, kriminala, droge, što je sve neki sastavni deo života, a to je također zastupljeno u medijima, jel mi novinari to sve pratimo, tako da se teže oceniti šta je tu zastupljenje, da li pozitivna strana ili negativna, i šta više privlači pažnju gledalaca, odnosno slušalaca ili čitalaca od tih tema. Kažete mi koliko uopšte ima tema za njih i emisija koje su za njima posvećene? Pa ne znam baš možda da li, sad brojčano kako bih rekao, da li tih emisija ima više, manje, možda je nekad bilo više, ali opet to smatram da su možda nekad bila i druga vremena kad je nekako televizija ili elektronski mediji, kad su bili dominantni u današnje vreme, jel, društvenih mreža, mislim da je to nekako možda, ne da kažem hendikep, ali da su mladi više time preokupirani, pitanje koliko sad imaju, da li neke edukativne emisije na televizijama ili radio programima ili muzičke, što je nekad bilo, jel, za neke, ne znam, neafirmisane grupe, pevače, sve su to, televizija im je bila neka glavna odskočna daska, jel, i radio emisije, dok danas to više idu, jel, na neke savremenije načine, mada, kažem, i dalje je to zastupljeno u nekom dobrom procentu. Koliko se obrađuju problemi o mladima? Pa problema, mislim da su u medijima prisutni, da se obrađuju. E sad, opet koliko to mogu mediji, jel, da pomognu u rešavanju nekih problema. Mediji tu, ja mislim da ne mogu da reše problem, ali možda mogu da pomognu da se reši problem. Jel, imamo stalno emisije, vidimo stručnjaci koji dolaze iz raznih oblasti, koji govore, jel, koji su sagovornici u tim istim emisijama i koji govore o problemima mladih. I, ne znam, danas kad govorimo o nezaposlenosti mladih, recimo da je to neko možda najaktuelnije pitanje, egzistencija, znači radno mesto, slušamo studente u nekim anketama gde mnogi govore, ne znam, na kojoj su godini, a već razmišljaju da bi išli u inostranstvo, ne znam, za boljim poslom, za boljom platom, karijerom. Mislim da su to sve neke aktuelne teme koje se obrađuju i u TV emisijama i uopšte koje su u javnosti prisutne. Hvala vam na razgovoru. Hvala.